Ajmo!
Prvi udarac.
бюджетно. Клиня прати. Ідо, мораш да їм командуєш свакого іграча да узме, па не можеш ти да юриш іграча. Дай їм задатак. Skinem patike da stajem Thank you.
To je tako važno, je, vrate, znaš. Regularnost utakmice. Na nju, šta nije vidio. Ajde, go, šo!
Evo ga! Zadnji!
po Partizan, nije bolj, to je Partizan, tiša, njema Ajde, Belio, ćemo go! Go! Neće, mali. Ruka, bre, sudija! Ruka, bre, majmune! Igle! A ti, majmune, što ne dižeš? Što ne dižeš, koji kure? Šta me smeš, ko pizda je na pizda ti, mali? Joj, dobri si. Što dalje? Gde se kupička? Vidite da ga drži rukom. Ba, taj kameru znaša. Daj. Iza kulisa je. Se bežiš i napišaš. E, bebe. Smeš. A tako su oni prvi, a? Tako su oni prvi. O, da, kući. Da, da. Šta je sa ima? Ne znam što je po nas rukama. Ne, šta mi je ovo to? Ili čovo! I kada su došli košarkašku utakmicu? Jo, ne. Kada će te dojeliti? Jo, nema mali kaće. Idi! Bar su 6 ili 8 u stanu. A nismo, čovječ. A dobro, nismo sad. A kada gledam sam, gledam se na radništu neku, možeš ti ili poslije povaciti u njih. Hajde, Johnny!
ajmo, ajmo, bliže lopti. Ruke, alo, ej! Izađi, izađi! Leđe ono, laki, laki! Nema pojma. Laki linija! Igra. Lopta, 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 lopta! Lopta, guraj bre! Ajde, stavljaj. Bliže, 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 lopta! Ajde. Bešnjaki, zađi. Ajde, Beli, ajde, Beli, ajde, Beli! Bravo, bravo, ajde. Bliže, bliže! Evo, šut. Ja, ja. Bravo, bliže još! Djelka, bliže, ne dajmo centira! Ej. Ne dajmo da centiramo! Bravo! Ništa, igra, ajde, dalje! Ajmo, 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 ajmo! Evo ga, ajde evo ga, ajde evo ga! Bliže, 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 bliže! Tu se vraja. A na centar šut onda ide, evo, ide na centar šut, evo. Hvala, bre! Pa Nikola, tresni ga, jebemo lebatu, pita. Ovo je vraća. Vraća pa. Rame ko žetku, jebemo. Ruke, ruke. Ajmo igramo, ajde igramo dalje, ajde. Bliže, bliže! Ne dajmo da šutira, jebo ga Bog! Sam, sam! Sami! Ajmo, ajmo Beli, ajmo Beli, preskači! Bliže njemu, bliže njemu, bliže, bliže, bliže! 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 Tako je, sad! Karna. Ajde, idi bre. Ajmo igraj, ajmo igraj, Beli, ajmo. Ajde, zvorite kola stavlja. Velka, možete da odigraju. Ajmo da skočimo, Igi, hoci. Nije u krugu lopta, studija. Ne može. Ajmo, skok, skok, skok. Skačemo. Bravo, Bogu, polako, ajde. Bravo.
izađi malo, pomeri. Pomeri liniju, izađi Ato Janković. Evo je, evo je, evo na leđima. Leđa, Djelka, pomozi mu tu, ispravi ga. Ispravi ga, izleti on. Ovak je leđa. Ajmo, igraj, Beli, ajmo, ajmo! Ajde tu, ajde uzmimo loptu! Desno gore, Laki! Laki, dvojicu imaš, Laki! Dobro, dobro je što. Kafao, ruke! Čekaš. Ajmo, Boki! Ajde, Boki, ajde da se vidimo, ej! Šta da vidiš? Vraći nas. Zađi malo! Де дрібриш, чує? Чи неко да контрира? Лопта, још, гуре лопту! Лопту гурай! Лопту гурай! Да! Бра, шут! Ева је! Браво, Мари! Браво! Neko reći da je prva. Slepče ruke! Gledaj bre, malo majki mu ga nabijem u pitu. Gledaj! Eto ti sad. He, puzgo! Lodi zutra. Neće ovi biti. Majstor,
jedva čeka da sudiš faul, pička ti Matević. Pomoćni! Nije, nije, bio si u liniji pa si video. Daj, daj se mi ja. Pa boži ja. Ali držiš tu zastavicu, ti ne, ja ne uđem ti, ja pokažu šta je Nemija. Ajmo skoku u zidu, ajmo skočimo u zidu, ajmo bledi smo igraj! Ej! Vidi gdje smo tome igraj, ej! Dani, ga po toku! Pa po toku to! Skok, delka, skok, delka, skok! Bravo! Bravo! Ajmo! Bravo! Poki, ajmo! Gdje su konašenje? Ajmo, Beli, da skočimo! Ajmo, ajmo, igraj dalje! Pomozi dole, evo ga! Ne, vredi sam. Evo ga, jo! Da vi? Da, da. Bravo, bravo! Ja, ja, bravo! Hajde telo! Tako je igranje! Da, da, idi, kuri na dva! Idi, idi! Hvala korista! Bravo, ajde, bravo! Bravo, bravo, bravo! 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 Ruke, ne ruke! Bravo, majstore, kada si vidio! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo!
gol, hoće da tuđe gol. Znači, ostaje. Da dedi da piša. Gdje bude vešte noge, pozdrava s guzici. Ti, ti, ti! Evo ga, evo ga. Oh, evo. Ajmo skok, ajmo skok, ajmo skok! Meni je jadna, žao živog zida je. O, dobra. Dobro se zaradi na ovim utakmicama. Ne očekuješ, nemoj ne očekuješ. Ajmo Igor, ajmo, ajmo! Lepo, lepo. Evo. Ajde. Borite! Šut. Mala si. Vidi da ga dao ruku. Ajde mali. Vidi ga, vidi ga. Digni, bravo. Komad. Ovo je prvo pa pot. Evo pa čekaš. Ajde da ljubo. Ajde napad. Ajde još, ajde još, ajmo. Bravo, penal. Šta nije? Šta nije bio penal? Nemoj. Ajde, budi objektivan, leba ti je. Voli da je to. Ajde, Igi, ajde! Ajmo, Bogi, ajmo, Bogi! Dobro, jeste, nije bio ušao. Da kreće će biti do polovremena, penal. Ajde, ajde, ajde! Bra! E, dobro je, malo vas prijatelj. Ajde, pritisti ga! Janka! Lepo, evo gola. Ajde, mali. Da ga prebacili. Bravo, da su mali prebacili. Bravo, bre.
Bravo, pomoć! Bravo! Sada si napravio problem, jelako, da to. Izgubili smo 3-0. Bravo, sudac! Bravo, Sloni! Bravo, Sloni! Bravo, gledaj se ti stvara! Daj ga tamo na metar, me zovu! Vidiš da ne može dojiti upor doći! Hajde igraj! Hajde! Nemoj da mi petaš, hajde igrajmo! Bravo! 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 Samo 50, a? 150. Ovo je srednjim šećerom. Koje godište ima? 2000, lepo. Ali nije mlađi, a? Ovo ne plašite kako igrati samo. Ne plašite, mali, a? Da.
O, sam uveren. Ajmo, Aleksa, ajmo, bori se da izginemo, ako neće, vidimo više, ajde. Ajde, Mićo, pizdemo ništa! Kladi, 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 ajmo izađi Beli, ajmo Beli, ajmo Beli! Daleko na bloke, ej! Bro, bravo! Eć! Stani, stani, otvori! Stani, otvori, beži! Neka izađe, bliže, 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 bliže još!
krenuti. Još, još! Bravo! Izađi, izađi! Dobre, pol out! Ne mora je da vrat. Dao si ne, dao še. Ajde, ajde, dobar, ajde, dobar. Ajde. Ajmo nazad, ajmo nazad!